O, samo da nije otišla, molim te, molim te, molim te. Mora biti još neki poni sa cvećem na koferima ovde negde. Samo što nema niko. Moramo je pronaći pre nego što Kayden sazna šta smo uradile. U redu, evo šta ćemo. Podelit ćemo carstvo na 5 sektora. Svaka će pretražiti jedan. Pa, samo ne banju. Koja je svrha gledanja tamo? Tamo je Cadence. Ako je gospođa Hršvini tamo, pa naša igra je gotova. Svaki grad u carstvu želi da bude domaćin igara. Zato moram da slušam svakakve priče i dočeke i naravno nikada ne saznam pravo stanje stvari. O, Sena mi, provod je bio odličan od kako sam došla. U stvari razmišljam da produžim ostanak. A šta je tačno vašu posetu učinilo tako posebnom? Odakle da počnem? Eno je. Imamo sreće. Mislim da nijedna ne zna da je ova druga tu. Divne vesti. Pogledajte, princeza Cadence, lepša nego ikad. Princeza Cadence? Znači tu ste se krili. Samo ću vam reći da je ovo bez premca najgori doček koji sam ikad imala. Ne mogu da verujem. Šta nije bilo u redu sa dočekom? Nije ga ni bilo. Šta se ovde dešava? Princezo! Dočekali smo pogrešnog ponija. A pravog smo ostavili da čeka na stanici i sve smo potpuno upropastile. Hoćete kolač? Kada sam bila mlada, toliko sam želela da Cloudsdale postane domaćin igara. Ali to se nije desilo. Ponadala sam se da ću možda pomoći da Kristalno carstvo postane domaćin igara. Izgleda da sam umesto toga uništila vaše šanse. Polako, trkačice. Upravo sam slušala kako je ovaj poni imao najtopliji, najzabavniji, najveličanstveniji doček koji je ikad imala. Ide kako? Zahvaljujući ovim ponijima ovde, to je po mom stručnom mišljenju prva nenakinđurena, neizrecitovana i nepristrasna procena potencijalnog domaćina ekvistrijskih igara. A to može značiti samo jedno. Sledeći domaćin ekvistrijskih igara je Kristalno carstvo! Uspele smo! Čestitam, kristalni poniji! Znate, prije pomagati drugima da dobiju nešto što ste oduvek hteli. Skoro kao da ste i sami to dobili. Skoro. Svakako ćemo doći da gledamo igre kad se budu održavale. Upravo si. Biće sjajno! Zemlje sveta. Krcavanje! Šteta što Spike nije išao sa nama. Lepo bi se proveo. Sigurna sam da se lepo provodi kod kuće, čuvajući naše ljubimce. Misliš da drži sve pod kontrolom? Pa, ako je miran i sabran. Kladim se da je Spike sjajan vođa. Jeste li čule?